Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji želimo da rešimo zadatak gde je potrebno da nađemo gde mora biti parametar m da bi koreni ove kvadratne jednačine ležali u intervalu od minus 2 do 6. Dakle, mi imamo kvadratnu jednačinu x na kvadrat minus 2x plus m na kvadrat minus 1 da je jednako nuli. Potrebno je da nađemo parametar m, tako kad umjesto tog slova m stavimo broj i uvrstimo u kvadratnu jednačinu, da će se dobiti rešenja da se nalaze u intervalu od minus 2 do 6. Dakle, za početak ono što moramo da uradimo jeste da rešimo ovu kvadratnu jednačinu, da vidimo šta ćemo dobiti. A će nam biti koeficijent kod x na kvadrat, to je jednako 1, b će biti koeficijent uz x, to je minus 2m, i c će biti jednako m na kvadrat minus 1. I sad rešavamo onu kvadratno jednačin x1, 2 formulu minus b plus minus koren iz b na kvadrat minus 4 puta a puta c kroz 2 puta a. Dakle, samo to zamenjujemo, to će dalje biti jednako minus b, to će biti minus minus 2m, odnosno to će biti plus 2m plus minus koren iz b na kvadrat, to će biti minus 2m, pa sve to na kvadrat minus 4 puta a, a je 1 i puta c, to je m na kvadrat minus 1, pa sve to kroz 2. To je sada dalje jednako 2m plus minus koren iz minus 2m na kvadrat, to će biti 4m na kvadrat, pošto kvadrirali smo minus 2, to je 4, kvadrirali smo m, dobije se m na kvadrat, minus 4 puta 1, to je 4, do ove jedinici nema potrebe se piše, i onda množimo sa ovom minus četvorkom m na kvadrat, dakle to će biti minus 4m na kvadrat, i sa minus četvorkom množimo minus 1, minus 4 puta minus 1, to je plus 4, kroz 2. To je dalje jednako 2m plus minus koren iz, ovdje imamo 4m na kvadrat i minus 4m na kvadrat, to će se poništi, unutar korena će ostati samo četvorka, pa sve to kroz 2, odnosno to će dalje biti jednako 2m plus minus koren iz 4 je 2, pa sve to kroz 2. To je dalje jednako, gore u brojocu razlomka možemo dvojku da izvučemo ispred zagrade, pošto je dvojka ovde zajednička, u zagradi će ostati m plus minus 1 kroz 2, skratimo ovde dvojku i ovde dvojku i dobijemo da su rešenja ove naše kvadratne jednačine. Prvo rešenje će biti, ajde, sa znakom minus, znači bit će m minus 1 da uzmemo, a drugo rešenje će biti sa znakom plus, dakle m plus 1. E sad, ta rešenja kvadratne jednačine koja dobijemo moraju po uslovu zadatka da leže između minus 2 i 6. Dakle, moramo za svako od ovih rešenja da formiramo nejednačine. Dakle, ovo prvo rešenje mora se nalazi između minus 2 i 6, i također i ovo drugo rešenje mora da se nalazi, znači m plus 1 će morati se nađi između minus 2 i 6. I sad rešavamo ove nejednačine, recimo ovde prvo ova što je nejednačina, svuda dodamo jedinicu, znači bit će minus 2 plus 1 da je manje od m minus 1 plus 1, da je manje od 6 plus 1, drugim rečima dobijamo minus 2 plus 1, to je minus 1, da je manje, ovo se poništi od m, a to je manje od 7, to je prvo rešenje, a drugo imamo, ovde ćemo oduzeti minus 1 svuda, dakle imamo minus 2 minus 1, da je manje od m plus 1 minus 1, da je manje od 6 minus 1, odnosno minus 3 je manje od m, a to je manje od 5, to je to drugo rešenje. I sad možemo dobijemo skup svih tih rešenja na više načina, može recimo na pravnoj poluprvoj imamo tačke minus 3, minus 1, ovde recimo 5 i 7. Ovaj prvi odgovara, dakle idemo u skup rešenja od minus 1 do 7, ne uključujući minus jedinicu i sedmicu, to možemo napišemo ovako, a drugi skup rešenja je od minus 3 do 5. Potrebno je da vidimo presek tih skupova, pa ovo bi bio presek tih skupova, dakle ide od minus 1 do 5, dakle m mora biti strogo veće od 1, a manje od 5. I to je rešenje našeg zadatka. Nadam se da je zadatak bio jasan, to je to što se tiče ove lekcije. Vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.